Ujebote, ovi imaju neki problem, jebote. Šta to znači, mislim? Če da ju nakazim, jebote. Čekaj, neko mi se javi, bar. Ko te zove? Ja? Gdje si bre? Hala, bre. Koji park? Ja sam taj Turčin, bre, taj mafijaš. Koji problem ti imaš sa mnom, bre? Jebat ću ti kevu. Ma jebat ću ti ja familiju, bre. Imaš para. Odi glava ako nemaš para. Pa dođi vama, bre. Slepče, ajde dođi u park. Mamučki ga nabijem. Ajde dođi u park, slepče. Evo, ja sam tu za 2 minuta. Ajde da vidi majmune jedan. Šta je, bre? Šta je, bre, ima neki problem, a? Šta ima? Vrati čovjeka para! Vrati čovjeka para! Ima neki problem! Vrati čovjeka para, nema Šta je, bre? Šta ćete, jedan? Ajde! Šta ćete? Vrati čovjeka para, bre! Čekaj, bre! Šta ćete da vidiš, majmun? Ima neki problem, a? Pozi! Ima neki